Simka, Živojine, gde si? Šta gde su? Gde si ti? Nema te bre dva dana. A ja znaš zašto me nema dva dana? Ne znam, ajde, prosvetli me, molim te. Evo, prosvetlit ću te odmah. Simka i Živojine su me popiču i zvali sa skrivenog broja i preručili su se kao da su oni bolnica, to je da me zvala sestra iz bolnice, porodite se da biste se porodili bolnica, Bože me sačuvaj. Ja sam došao od te bolnice misleći da si ti na porođaju i došao sam u bolnicu i napravio sam haos tamo i onda je sestra, zato što nije znala šta da radi, sa mnom zvala policiju i onda sam ja završio u zatvoru. Dobri, ti kad si bio tamo u zatvoru, valjda imaš pravo na jedan poziv, što mene nisi zvao? Pa bre, kako te nisam zvao? Naravno sam te zvao, Cinka i Živojin imaju običaj stalno utišavaju nama zvuk na telefonu. To je se Živojin, zato što on stalno utišava i meni i tebi zvuk na telefonu. Jer on stalno pravi problem u školi i onda učiteljica zove ili meni ili tebe na telefon, a nama je utišan zvuk i onda mi ne znamo šta se dešava i onda se on izvuče. Dobro, ajde, ti si sad kod kuće, a oni su napolju. Ne mogu oni da budu pametniji od nas, sad ćemo mi da smislimo šta ćemo da radimo kako nas nikad više ne bi zvali sa skrivenog broja. Ajde, ovo stvarno više nema smisla, bre. Ja bre da završam u pritvoru, bre da se brukam ovim godinama. Zbog skrivenog broja. Morat ćemo da promenimo uloge, zato što se Živojin navikao na tvoje batine, a Simka na moje kazne. To je jako dobra ideja. Samo što ja Simku neću moći da bijem, a ti će Živojina moći da kazniš. Ja ću Simku moći samo da uplašim kaišem. Ma ona se samo pravi da je opasna, ona je jako plašljiva. Dobro, onda imamo deal, vidjet ćemo kako će to funkcionisati. Mama, stigao sam kući! Dobro, Živojina, ajde dođi ovamo da porazgovaramo malo. Evo, mama, sam uradila nešto? Pa ne znam, jel jesi, jer ako nisi, onda je sve super, ako jesi, onda... Pa ne znam, pa ja sam samo svjetla kišu u kući, to je to. Dobro, nego reci ti meni, u kakvim odnosima si sa tatom? Pa... Malo je ljut na mene. Malo više je on ljut na tebe. Ajde, reci, šta si uradio? Zbog mene završi u pritvoru. U pritvoru, a? I šta ćemo sad? Da ga čekamo. Imam dobre i loše vesti za tebe. A koje? Loše je to što ti otac izašao iz pritvora i kod kuće, a dobro je to što si sad pod mojom kontrolom. Pa kako je to dobro, mama? Dobro je zato što nećeš dobiti po dupetu. Pa šta će onda da bude? Biće to da nema napolje nedelju dana i da ima kuvanje, pranje, peglanje, bez kompjutera, bez telefona, prostiranje veša, pranje sudova i ono tvoje najomiljenije pranje WC šolje. Ne. Nemoj ti meni, nemoj da radimo! Dobro, nemoj da si tako dobro! Mama, stigla sam kući! Nije mama tu. Tata, otkud ti kući? Pa izašao sam, pustili su me. Kako? Pa rekao sam je da to sve bila jedna velika šala moje deci i pustili su me. Gde Živojin? On je od sad pod maminom kontrolom, a ti si pod mojom. Kako to misliš? Ovako. Za sve postoji prvi put. Tata! Stvarno je plašljivo. Živojine! Moj tata, šta je bilo? Ti misliš da sam ti oprostio to što sam zbog tebe završio pritvoru, jeli? Pa izvini, tata, nisam namjerno, stvarno. I šta ćemo sad? Pa ako može ništa. Ne može ništa, tu ću vam! A nemoj tata, ne! Što? Pa ti me ne smiješ da biješ, tata. U mamicu ti kako si je setio. Ne smijem. To znači da si prekršio mamin dogovor? Čuti, molim te, nemoj da kažeš mami. Mek. Bioskop, kilo čipseva, kilo sad kiša. Dobro. Ne možeš mi više ništa. Mama, tata, ja više ne mogu da izdržim, skinite mi ovo s očiju. Stvarno nema više smisla, što radite to? Ajde, skinite na 3, 4, sad! Napokon! Pa gdje sam bio? Ovo mi ništa nije poznato, gdje smo? Pošto vas nikad nismo vodili, doveli smo vas na vaše prvo more. Kako super iznenađenje, mi smo mislili idemo na selo. Što te pitam? Ajde, idaj. Zašto ti mene stalno biješ? Provociraš, a? Pa kako te provociram, lepo sam te pitao, samo zašto me biješ? Pa provociraš me zato što znaš da sad ne smijem te bijem, a kad me pitaš tako neko pitanje na koje znaš odgovor, to je provokacija i onda treba dobiješ batine. Št, dobro, a pošto sad ne smiješ da me biješ, ali ipak možda mi odgovoriš na pitanje? Možda, odgovorit ću ti samo zato što smo se žene i ja zamenili ulogama, ali čim se bude svatilo sve na staro, dobit ćeš strašne batine za ovo što si mi pitao. Važi, ajde kreni. Šta kreni? Pa pitaj me za neku situaciju, to jest pitaj me zašto u neku situaciju dobiješ batine, ja ću ti kažem. Zašto dobijem batine kad dođem s jedinicom iz škole? Pa zato što mnogo mojih drugara ima djecu koji idu s tom odjeljenju, onda oni dobiju bolju ocjenu, a znam da nisu pametniji od tebe. I onda mora kažeš da radi. Ne možeš bre ti meni dobiješ jedinicu u školi bre na tako glupe stvari. Dobro, a zašto dobijem batine kad hoću malo duže da spavam? Zato što... A ti možeš. E vidiš, a za ovo bi dobio batine, ne možeš ti mi ne upadaš u riječ, jel ti jasno? Dobro, pitao sam te. Ajde dalje. Ali nisi mi odgovorio. Dalje bre, rekao sam ti, nemoj da mi odgovaraš i za to bi dobio batine sad. Dobro. Zašto je ti ne jake dobijem 5 u školi, a Sinka dobije 1, ona ne dobije batine, a ja opet dobijem zato što dobije 5 zato što ti misliš da ja lažem. Zato što je Sinka pre toga zaređala 15 petica, razumeš, a ti si zaređao 15 jedinica. Ali... Nema ali, dalje. Zašto me biješ kad te ne čujem kad me zoveš? Pa zato što si po ceo dan na kompjuteru i normalno da ne čuješ, razumeš, ove igrice su ti razorile uši i oči. Ali ti mi dozvoljavaš da igram. Šta sam ti rekao, nemoj da mi odgovaraš. Jel imaš još nešto? Nemam.
Što mi tako drsno odgovaraš, jeli? Pa za sve što sam te pitao nisi mi dao konkretan odgovor, nego lupaš gluposti. Lupam gluposti? Ne. Hoće da radi kajiš? Neće, zato što ne možeš. Moće ću za par dana. Šinka! Uf, ajde, malo se skloni jedan metar od mene, malo se nisi kupao. Ma ne smrdi uopšte, Šinka! Živojine smrda! Ja smrdi, ma! Dođi na kajiš! Živojine! Moj tata! Što radiš tim kajišem, jeli? Udari šestu kajšem, dođi vama! Šta radiš to? Nema ništa, ljubav i mama sigla sa Živojinom. Sa kajšem si igrate, a? Ma jok, ne. Bože, mama krenuo da me bije! Krenuo si da ga biješ? Prekršio si naš dogovor! Čutim, Živojin, nisam ljubav i stvarno nisam. Dođi vama! Šta? Nema molim! Tata će dobiti batine! Živojine, dođi vama. Moli tato što si bio toliko zlatije! Samo me još jednom tuži kod mami i reci mi da hoću da te bijem, jel ti jasno? Dobro, nemoj da se deneš na mene! A nemoj ti meni da govoriš šta ću ja da radim! Ti se meni pleteš. Dođi mamu! Mama, tata me bije! Nije tačno. Šta radiš to? Jesi juče prekršio dogovor isto? Nisam ljubavi bre, nisam bre, kakav crni kariš, ništa nisam prekršio. Dobro, a te pitam ja nešto, si oprao sudove? Nisam. A si oprao veš? Nisam. A nisi ni usisao, jel da? Nisam ni to. Dođi ovdje ti pokažem kako te volim. Ne. Vidimo se, ljubavi, otišla sam. Ajde, ljubavi, lepo se provedi. Gdje si, Živojine? Evo me, tata, tu sam, šta je bilo? Ema, super, da ti pokažem samo nešto. Dođi, mamu, ne ljubite, tata. Šta nema, mama? Otišla, mama, dođi, mamu. Zaboravila sam novčanik. Opet si prekršio dogovor, opet si krenuo na Živojina kajšem, dođi vamo! Ne! Ajde! E, neću me stići, ljubavi! Ne stižeš me! Kako ovo da je pitan? Ljubavina, mogu te pitam našto? Zavisi šta hoćeš da me pitaš. Htio sam te pitamo da zamenim uloge ponovo. A što to, hoćeš da biješ Živojina, jel? A malo samo, samo malo. Al morat ćeš pod jednim uslovom. Ajde, koji? Živojin će imati pravo na tri želje i moći će da ih iskoristi kad god. I ti te tri želje moraš njemu da ispuniš. Onda može da mi kaže da mu je želja da ga ne bijem. Može, u redu, možda traži te tri želje tek posle najvećih batina do sada. Onda nema ništa od toga. Dobro, ajde, može, ajde. Živojine! Molim, tato, šta je bilo? Sve se vraća na staro i mogu da te bijem. Šta? Mada, šta je ovo? A što si bezobrazan? Nisi mu objasnio glavnu stvar. Da, jeste, mogu da te bijem, ali opet imaš tri želje koje ja moram da ispunim u bilo kom momentu. U bilo kom momentu? Da. Baš bilo šta na ovom svetu mogu da poželim. Pa dobro, ne mogu baš bilo šta, ne mogu ti kupim Ferrari, a mislim nešto realno. Mama, šta ti najviše mrziš da radiš? Sve moguće kućne poslove. Eto, tata, moja prva želja je da mama više ne radi nijedna kuća i posle da moraš sve ti da radiš. Kad se kaže jedna želja, misli se na jednu stvar, a ne na 50 stvari. Pa ali kućni poslovi, to je jedna stvar, je li tako, mama? Tako je, sine, to je jedna stvar koja sadrži 50 drugih stvari, ali prihvatit ćemo kao jednu stvar. Ništa, tata, od danas pereš, peglaš, čistiš, usisavaš, kuvaš, brišeš, sve radiš. A kajiš nisi spomenuo? Kako sam želao da čujem? Jao, dođi vam! Živojine! Molim, tata! Ajde, molim ti baci džubre! Ja da ti bacim džubre! Pa to je tvoj posao, ti moraš da radiš sve kućne poslove! Dobro. Živojine, ajde, molim, tuzi se malo u kuću, dolaze nam gosti! Tata, to je tvoj posao! Živojine, ajde, samo molim te, prostri veš, ne mogu više! Ali to je tvoj posao, tata! E sad si stvarno bezobrazan! Dođi vamo! Ima želju, tata, sami! Koja ti je želja? Da svaki put kad ti biješ mene, mama bije tebe! E, ovo sam čekala. Ma može, dođi vamo! Stani, imaš nešto što se tiče te želje? Šta? Za svaki tvoj jedan udarac vama daje dva! Ljubavi, samo nešto ti kažem, uopšte, ali uopšte nisi korektna, samo da znaš. Zbog čega, izvini, molim te. Zato što si mi nasamarila i dala si Živojinu opciju da ima tri želje i bilo koji može da traži apsolutno bilo šta. To znači da može da traži da ga ne bijem više nikad u životu. Dobro, šta ti sad hoćeš od mene? Kompromis neki mora da padne, jer više ne može ovako da funkcionišemo. Ajde, reci da čujem. Simka također ima tri želje i može ti traži apsolutno bilo šta u bilo kom trenutku. To nije u redu zato što je Simka 10 puta pametnija od Živojine i ona će iskoristiti te želje pametno, dok Živojin lupa gluposti. Evo ti primjer, svaki dan ga biješ i on ti još uvijek nije zabranio da ga biješ. Vidiš što jeste stvarno. Ali opet, ili tri ili ništa. Prva si počela. Platit ćeš mi za ovo. U Živojinu ostala samo još jedna želja, ta posljednja želja će sigurno bude da ga više nabijem nikad u životu. Moram da mu ponudim nešto što ne možeš odbije. Dođi, Živojine! Molim, tata! Jel ima nešto što ti mnogo treba? Nema, tata, sve imam. Neki telefon? Ne, imam super telefon. Kompjuter? Pa skoro sam mi kupio kompjuter, super mi je kompjuter. Nova soba? Ne. Neka nova odeća? Ne. PlayStation? Ne. Xbox? Ne.
Neke dobre patike? Ne. Hoćeš električni trotinet? E, to je dobra stvar, to bi mogla da mi kupiš. Dobre! Što se raduješ tako? Nikad se ne raduješ kad treba nešto mi kupiš. Samo sam srećan i to je to. Dobro, ali samo da znaš, nadam se da smo se razumeli lepo, to se ne ubraja po moju posljednju želju. Nisi valjda misliš da će mi to biti posljednja želja? Pa nis. E, tata, nisi već samariti, ćao! Živojine! Molim, tata, samo što smušli u kuću, šta hoćeš? Kao prvo, sa takvim glasom ne razgovaraj sa mnom. Kao drugo, raspakuj kofer i prljave stvari stavi u prljaveš. Tata, ja stvarno ne znam da mi svi u porodici pričamo nekim drugim jezikom. Ti radiš sve kućne poslove. Dobro. Hajde, požuriš, šta čekaš? Čekaj te kofer da ga raspakuješ. A, neće ovo biti još dugo. Idem. Biće do kraja života. Živojina, ajde molim ti siđi do prodavnice samo. Tata, ja stvarno više ne znam šta ti pričaš. Rekli smo da sve poslove koje je radila mama radiš ti. Ovo je išao prodavnice, tako da sad ideš do prodavnice. Neka, tata, isplači se, bit će ti bolje. Hoće mi biti bolje, a dođu vam! Ne, imam želju. Sad ću tražiti da ga ne bijem više nikad u životu. Želje mi, imam još tri želje. Upa, super, mogu te bijem. Pa ne, neću ja sam želju. Pa želja ti je da imaš još tri želja, ne da te ne bijem. Dođu vamo. Beži!